Hodočašće moštaju prepodobne majke Angeline po Staropazovačkoj opštini počelo je prošlog utorka, kada je kivot sa moštima donet u hram Svete Petke u Novoj Pazovi, gde su mošti boravile do četvrtka, kada su prenete u kapelu Vaskrsenja Gospodnjeg na Novom groblju. Danas, na duhovski ponedeljak, mošti majke Angeline su iz hrama Svete Trojice u Novoj Pazovi, gde su boravile od subote, ispraćene za vojku. U hramu prenosa moštiju Svetog oca Nikolaja, akatist prepodobnoj mati Angelini, služio je protojerej Stavrofor Mile Jokić, arhijerejski namestnik staropazlovački, uz sasluženje staropazlovačkih sveštenika i gostiju. Vi umete, to ste mnogo puta dokazali, da ste dobri domaćini svakom putniku, namerniku, prolazniku, ali tek kako se dočekuju svetitelji, mošti svetih ugodnika Božiji, pokazali ste danas, dočekujući mošti, prepodobne mati Angeline Srpske. Jerej Nikola Despot pozvao je u besedi narod da ostane tu, na svom ognjištu, da ne traži sreću u svetu, jer je i nema. Ostajte ovde, braći i sestre, jer ovde su mošti svete majke Angeline i svetih despota srpskih. Ovde su ognjišta naša. Ostajmo i čuvajmo Srbiju svoju, životima svojim, verom svojom, nadom svojom, liturgijom svojom, pričešćem svojim, i životom svojim. Meštani Vojke su u velikom broju dočekali mošti majke Angeline u nadi da će doneti blagodat svima. Vidi se po ovom skupu da ljudi poštuju i da to nije bilo odavno da sledimo naše pretke. Slabije dolazim u crk, nisam baš najzdravija i onda tako slabije dolazim. Ali ipak ste došli da dočekaš? Došla sam, da. Puno nam znači da se i mi svi malo više ujedinimo, da bude više i sloge i da bude više i zdravlja i za decu. Lepo je što je došlo i što je sve. Ja se molim Bogu, ja idem u Kršedo da na mošti tamo i sve obaljam. Hvala Bogu što smo dočekali da ovo selo dobije tako nešto. U hramu prenosa moštiju Svetog oca Nikolaja mogu vernici da se poklone pred moštima majke Angeline do sutra, kada će biti prenete u Krnješevce.